Savremena muzika i popularni hitovi u sastavu harfa i vokal zvuče prilično zanimljivo. Upravo ovakvu muziku pravi bend Plejade, a u ime ovog zanimljivog sastava moja gošća ovoga jutra je Julijana Vincent. Dobro jutro i dobro jutro. Došla. Malo pre sam te pitala poreklo, ti si rekla da si iz Banata, prezime rumunsko. Jeste, tako je. Ja za sebe volim da kažem da sam Balkan mix, imam svega. Jeste rumunsko prezime, ali pretežno sam Mađarica, a bog me imam i bugarske i srpske krvi, ima svega. Interesantno, interesantno. Kao i ovaj vaš sastav harfe i vokala, popularnih hitova, kako je došlo uopšte do ovoga spoja? Potpuno slučajno i Željka i ja imamo dosta iskustva i bavile smo se muzikom dugo, dugo i bavimo se. I ja sam poželjela da sa njom napravim neku kreativnu obradu, još kad nismo bile zajedno u saradnji. I mnogo nam se to dopalo i onda smo rešili da to nastavimo. A kako je došlo do te saradnje? Sastav činite ti i Željka Milošević. Da. Kako je došlo do te saradnje? Pa tako kažem što meni se zaista dopalo kako ona svira i sve. Ošte ceo taj koncept sa harfom gde se svira neka moderna, savremena muzika. Dakle, jer harfa se nekako sve veze za neke anđelčiće i za neku drugačiju muziku, zbiljniju i prosto sam čula kako svira nešto modernije i pomislila sam ovo je zanimljivo i baš bi bilo lepo u to uklopiti i vokal. I onda smo snimile tako dve neke pesme, odnosno kreativne obrede i pokazalo se zaista lepo i mnogo su ljudi dobro reagovali i mnogo nam se dopalo, s toga smo počele da razmišljamo o zajedničkoj saradnji i naravno tu je sledila i potraga za imenom. Čak smo od toga napravile ozbiljnu stvar. Jedno mesec dana smo tražile ime. I kako ste došli baš na ideju da se zovete Plejade? Jedna devojka je dala taj predlog. Kažem, baš je bilo puno predloga. Ja mislim da je bilo negde oko 500 predloga, tako otprilike. Ispostavilo se da je to vrlo zanimljiv način da nađemo neko potpuno drugačije, interesantno ime. I ovo ime zaista puno neke simbolike koja nam odgovara, puno i neke ženske energije i sazvežđa i svačega nečega, baš ima i simbolike vode. Tako da nama to sve je interesantno zato što smo, kada smo još te shvatile da ćemo raditi zajedno i to, Željko provodi cijelo leto u Crnoj Gori i radi tamo dosta. Otišla sam kod nje i baš smo bile mnogo kreativne. Čak smo i sajt napravili. Super, i kako mogu svi oni koji žele da vas nađu? Na kom sajtu? Plejade.rs, ali playade.rs. Dobro, hoćete li proširivati vaš sastav? Imamo takav naum i ošte pesma koju smo u poslednju uradile kao kreativnu obradu, Let Me Love You, koju u originalu izvodi Justin Bieber, smo dale jednom DJ-u da napravi remix na tu pesmu i to nam se isto mnogo svidelo. To ćemo da vidimo na kraju vašeg gostovanja. Lepo. Mnogo nam se to dopalo, takva varijanta, tako da će i tako nešto postojati. Dakle, harfa, vokal i taj elektrozvuk. Ali isto tako smo u poslednje vreme počeli da razmišljamo o proširenju u vidu ženskog sastava. U pregovorima smo sa nekim devojkama, tako da... A kakva je konkurencija? Vidim da sve više muzičara koje sviraju nekomercijalno, da kažem klasičnu muziku, opredeljuju se za ovakav vid bendova i da obrađuju svetske hitove. Pa, konkurencija, mislim, ako postoji potražnja, postoji konkurencija, to je dobra stvar. U suštini mislim da što je više konkurencije, više ćemo i svi da napredujemo, to je dobro. A ne znam, ima dosta u Beogradu, postoji ta neka jaka, da kažemo, cover scena, ali svakako Plejade nemaju nameru da ostanu tu samo na tome. Radimo i na autorskim pesmama i planiramo da idemo sa tim pesmama i po festivalima, a za sada sa ovim načinom koji radimo, harfa vokal, ćemo i gostovati na nekim festivalima, na primjer Vino i gitare u oktobru, bit će uskoro festival početkom septembra, čini mi se 7. ili 8. septembra, Organic Live Fest i tamo mogu ljudi da nas čuju i bit će još nastupa. U suštini, mi baš nemamo problem bilo gde da nastupamo, volimo i kontakt sa publikom. Naprimer, izašle smo kao neki eksperiment u baru na šetalištu. I kako su reakcije? Fenomenalne. I to nam je negdje još dalo dodatno vetar u leđa, jer tu zaista možete najrealnije da vidite kako je ta interakcija sa publikom kada postoji, da, i sa narodom. A kako se odlučujete koje ćete pesme obraditi? Pa spontano, baš spontano. Nešto je već Željka ranije znala da svira.
Pošto harfa je jako specifičan instrument, prvo ne može ni sve da se osvira na harfi, a drugo ne može dobro ni sve da zvuči lepo na harfi, a mi sad nekako to, ne znam... Da, prilagođavate. Pa da, prilagođavamo. I isto tako, mislim, nema ceo raspon tonova možda koje ima. Ne znam, ja to bi Željka sad bolje objasnila. Da. Tako da spontano biramo, ali čini mi se da smo krenuli u nekom tom, ka nekom modernijem zvuku. Dobro, lepo. Ti si inače i novinar i PR, baviš se i pevanjem. Kako je došlo do spoja baš ova tri zanimanja? Da, to je dobro pitanje. Pa nekako kroz život sam se bavila dosta stvari. Uvek sam voljela više toga da radim. Ne znam, čak u srednjoj školi sam išla i u gimnaziju i u muzičku školu isto. I u osnovnoj školi opet sam išla uporedo te dve škole. U srednjoj školi sam bila i u internatu u Zrenjaninu. I tu je bilo dosta tih sekcija i tako sam otkrila novinarstvo. Bila je sekcija za štampu i za radio novinarstvo. I tako je počelo sve i onda sam shvatila kao pa da, meni je ovo zanimljivo. A PR je nekako spontano došao zato što sam uvek imala neke bendove i uvek im je bila potrebna promocija. Dobro. I tako je dosta sve otišlo u ozbiljnom smeru, razvilo se lepo. Ali ono što je još interesantno za Plejade da kažem je da smo obe nekako preduzetnice. Obe nešto radimo, bavimo se raznim stvarima, samo inicijativno kažem. Koje su to stvari? Pa Željka je možda tu zanimljivije. Ona, na primjer, ajde malo da pričam i o njoj, pošto nije tu. Ona čak i harfe pravi. Znači, i to, taj biznis je napravila. Inače, i profesorka dizajna zvuka. Ona je završila i harfu i dizajn zvuka. I to je nešto što nam olakšava. Ja sam, na primjer, završila i filmsku i televizijsku produkciju. I nekako smo to sve spojile. Mi su duboko u materiji. Pa da, nekako, tako, da. Kad pogledam, sve smo pokrile. Sve ste pokrile. Imamo, imate, znači, sve, znam, sve na vašoj strani da napravite veliki uspeh. Baš. Eto, samo mislim da će biti lepo to proširenje potencijalno. I nijedno od nas još nije DJ, ali mislim da bi to možda bilo pre. Potom, možda u nekom periodu u budućnosti. Dobro, evo, za kraj uživamo u pesmi Let Me Love You, koju originalno izvode DJ Snake i Justin Bieber, je li tako? Tako je. Dobro, kada se Željka vrati, očekujemo vas uživo ovde kod nas u studiju sa harfom, pa da čujemo kako zvučite. To bi bilo jako lepo. Hvala veliko na izdvojenom vremenu. Uživajte vi, dragi gledalci. Nastavljamo dalje sa prvim jutarnjim programom u zemlji. Dobro jutro. Still there.